I Dalila Dragojević je vrlo aktivna na društvenim mrežama, gde sa svojim obožavaocima deli sve što joj se događa. Naravno, to je u krvi, jer je sazrevala kao osoba u reality programima i u njima bila vrlo uspešna. Podsećamo da je Dragojevićka osvojila prvo mesto u realitiju Parovi i da je dva puta bila drugo mesto, prvo isto u Parovima, a onda u petoj sezoni Zadruge. Ovih dana Dalila dominira TikTokom, gde je daleko iza sebe ostavila sve druge zadrugare koji zarađuju na ovaj način. Takođe je vrlo aktivna i na Instagramu, gdje putem live-ova priča šta joj se sve dešava. Njene dogodovštine izazivaju veliku pažnju, a poslednja je i nasmejala dosta ljudi. Naime, ona se javila iz jednog salona za nokte i ispričala šta je upravo doživela. Sedim ja tako ovde, čupava, nikakva, neispavana, zakasnila za termin. Sedim ja tako sa osobom koja mi radi nokte i ne znam šta sam joj spomenula, Red Bull, i tada meni ona kaže da nikad nije probala. Koliko ti imaš godina? Pitala sam je. Rekla mi je 21. Za 21 godinu ti nisi probala Red Bull. Kaže ona, nikad. Ma bog me ćeš ga probati, ne zvala se ja Dalila, odem u prodavnicu i nisu imali običan Red Bull, već samo sa kajsijom i lubenicom. Nema. I onda sam kupila sa lubenicom, ispričala je šokirana Dalila. Dalila nije mogla da dozvoli da neka devojka ne proba energetsko piće i zaklela se u svoje ime da će ta devojka morati da proba. Potom je Dalila snimila video kako manekinka proba prvi put u životu Red Bull. Ona je bila vrlo vesela dok ju je Dalila bodrila. Na kraju je probala i rekla da nije loše. Pa naravno da nije loše. Ti si mislila da je to neki otrov, našalila se Dalila. A ako vas zanima više ovakvog sadržaja, molim vas pretplatite se na moj kanal.